reputacioni rizik. Savez stranih investitora nije hteo ni na koji način da razmatra pitanje sankcija, geopolitičke prilike i tako dalje. Ali kao rezultat novih geopolitičkih prilika povećao se reputacioni rizik naše zemlje. Šta treba da radimo? Nije ovo primedba kritika, ja sam takođe protiv uvođenja sankcija Rusiji, ali ovo je realnost. Mi treba da vidimo kako da popravimo stvari. I savet ovde nudi dve stvari. Kako da se popravi, kako da se popravi imidž zemlje. Prva je da se ubrza put ka Evropskoj uniji. Ovo je neki moj indeks koji sam još studentima 2014. uveo i sad ga ažuriram, indeks napretka. Bilo je u pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Bilo je veliki priča šta se desilo ove godine, da li smo mi napredovali ili ne. Odgovor je jasan, napredovali smo. To je ova crvena linija. Ali ako pogledate napredak u odnosu na prethodne godine, on je manji, daleko manji. Studenti znaju ovo liči na zakon opadajućih marginalnih prinosa u proizvodnji. Ovde je naš napredak svake godine sve manji. I da li je taj napredak poboljšao nivo naše spremnosti da uđemo u Evropsku uniju? Nažalost, za poslednje tri godine odgovor je negativan. Mi smo na istom nivou. Znači, ovo su ocene Evropske komisije. Moja je samo skala. Ona može da se menja, ali sumnjam da bi trendovi bili drugačiji. Tu je 33 čaptera, tu je ocena o napretku, tu je ocena o stanju spremnosti za ovih 9 godina. Znači, naš je predlog, i to je broj jedan, rekao je gospodin Mišel, broj jedan sugestija je da se ubrza pristupanje Evropskoj uniji. I to će dramatično da poboljša naš imidž i da smanji reputacioni rizik. Nije reputacioni rizik isti kod svih. Ja govorim o američkim investitorima. Kod njih je na prvo mesto to. Kod drugih nekih investitora nije, ali ovde je to na prvo mesto.